J'complexe les hommes, comme la taille de leur J'conteste les ordres, ouais j'm'en bats les yeux. I pozdravljam ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft Roll Games, sa ovog puta igramo na Second Life-u malo za promjenu. Još uvijek novi likovi ovdje nisu skužili da sam u gejmu, ali nema veze, neću ni govorit jer je to za mene bolje. Tako da već imamo na spawnu lika koji je dobio sword, nice. A mi imamo već skoro sve sekundarije što je nice. Prije početka želim vam samo reći da zapratite Facebook stranicu i da me followate na Instagramu. Da, rekao sam followate, odnosno followujte, ili kako se to već, ne znam točno kako se to kaže, ali ono, follow, stisnite follow na Instagramu, sve to u opisu. Inače imate isto i u opisu link od Lextrovog kanala što mi napravio novi banner i logo, tako da vam stvarno hvala, meni je to stvarno cool što je napravio i onak baš brutalno kako je napravio, tako da ono, velik pozdrav za tebe Lextr i puno ti hvala. Inače na zadnjoj epizodi SG-a što sam napravio onaj SG pod naslovom život, dobio sam dosta podrške od vas, dosta komentara, to je prepuno komentara, oko 70 nešto ili 80 nešto komentara se ukupno je bilo na klipu. Tako da eto, hvala svima još jednom, svima sam se bio ono, potrudio da se zahvalim kroz svaki komentar i sve. Tako da eto, puno hvala još jednom svima, stvarno ste me ono, kako da vam kažem, obradovali ste me. Realno najjači ste, majke i moje. Ja znam da mi na svakom klipu možemo 100 lajkova, tako da, inače, od sljedeće epizode, ljudi, sljedeća epizoda će najvjerojatnije biti Vanilla. Poslije Vanille bi trebalo da bude, Sky PvP ili Mod Series, još ćemo vidit. Pošto, ne želim da mi se kanal uglavnom bazira samo na HG-u, tj. Bit će HG, naravno, i to sve, ali, nekako, želim napraviti onak da je raznovrsnije malo na kanalu, sadržaj i to sve. Tako da sljedeća epizoda će biti Vanilla, pošto Vanillu dugo nismo snimali i sve, tako da ono, bilo bi bolje da je Vanilla ovaj put. Eto, mislio sam da ovaj klip trebno bude Vanilla, ali rekao sam si da neću, rekao snimit ću ovako HG nešto PvP i to sve. Jer Realno ne znam, rekao sam si da ću snimit CDRG, nekako bolje mi je za sad. Pošto još se nisam skroz pripremio za epizodu Vanilla, još moram neke stvari tamo poradit na boltu, tako da kad budem spreman za epizodu snimit ću je naravno. Tako da ono, inače eto, jednostavno vam moram reći hvala. Što imam vas za pratioce, pošto ste stvarno dobri pratioci i stvarno vas cijenim. Opa, full iron sam, nisam ih primijetio, nice. Stvarno ste ono dobri pratioci i stvarno hvala svima na 120 plus like, skoro 130 lajkova na zadnjoj epizodi. Ja mislim da sam tražio negdje oko 80 lajkova na kraju epizode, nisam točno siguran, ali u naslovu nisam stavio nikakav like goal. Tako da, eto, stvarno ste me obradovali, stvarno sam sretan i hajpovan i sve, sve, tako da, ono, eto, hvala svima. Bio sam instalirao Action. Dosta sam se zezao s Actionom jer ga nisam mogao nikako pokrenit. I na kraju sam ga uspio nekako pokrenit i pečat i sve je bilo cool, sve je radilo odlično, znači snimao je, znači, kvaliteta je bila brutalna. Kad bi se izrenderovalo i sve. Kvaliteta bi bila ono skroz brutalna. Ali poslije kad sam ugasio, znači Action, i za jedno pola sata sam išao snimiti epizodu, upalim Action, opet bio isti crash. Realno do Windowsa je. Ja znam da je do Windowsa, tako da sam si rekao za praznike, sad kad bude, probat ću instalirat nazad Windows 7. Što znači da neće više biti na 10-ki nego na 7-ci, jer je 10-ka realno veliki shit. Kogod kaže da je 10-ka dobra, nije.
ne može biti dobra. Ima toliko nedostataka u sebi i toliko još bugova koje trebaju popraviti. Ja ne znam šta oni čekaju s tim bugovima da ih poprave, tako da, ono, realno GG. Tako da, eto ga, deathmatch počinje, nice. Oko ovaj nije baš nešto jako stekovan, samo smo ja i on ostali. GG. Da, dečko, ovo je GG. Good fight, će ovo biti good fight. Ok, ovaj lik se izgleda ubit. Tako da, ono, eto, GG. Ok, ok, ja čekam. Dobar game. Eto, ovo je bilo dosta easy nekako za pobijediti sve, tako da. Realno šta ću napraviti s tim Windowsom, reinstalirat ću Windows, to je stavit ću Windows 7. Pošto, realno ne znam drugačiji način da ja popravim action, pošto bi volio da počnem s njima s actionom, pošto ovaj fraps čisto sranje. Realno, nije problem ni do rezolucije kad ja snijam. Niti išta, znači problem je zapravo bio u frapsu. Problem je u frapsu što ja snijam ne u full size nego u half size zbog FPS-a. Tako da probat ću sad za praznike, to će znači biti za jedno tek 2 ili 3 tjedna, ne znam točno kad. Ćemo mi biti imati jedno tjedan i pol dana praznika. Nisam siguran da li je to točno. A znam da ću imat negdje oko tjedan dana praznika, točno, tako da bit će stvarno cool, radit ćemo live-ove, snimat ćemo i sve što nešto, morat ću i ja malo krenut u neku rekreaciju, možda teretana ili nešto, pošto ono, ne želim se udebljat, pošto je to ono najgore kad si youtuber, moraš pazit malo na liniju, tako da ono. Ok, eto, to je to za ovu epizodu, snimili smo na Second Life-u, IP u opisu. U opisu je još jedno, kažem, Facebook, Instagram, znači na Instagramu stavljam svoje gole slike pa možete follow, sisnit. I naravno imate link od Lextera koji mi je napravio banner i logo, tako da ono, stvarno je cool i sviđa mi se logo i banner, tako da je to stvarno nice što je napravio, znači lik je ubio. Znači toliko je jednostavno za napraviti, to jest jednostavno je lik napravio, uopće. Banner i logo, ali nekako brutalno je. Nekako ja se više palim na te jednostavnije logo i banere koji su jednostavni, a brutalni. To je ono najjače. What the fuck, liko velik leti. Lol. Eto, tako da, to je to za ovu epizodu, nadam se da ste uživali, eto, pozdrav za ovog Monehe, ali kako već ima moj skin, what the fuck, cringe. Maybe. Tako da, eto, to je to za ovu epizodu, nadam se da ste uživali, vidimo se u sljedećoj, a do tada se čujemo, vidimo i poz, i da naravno danas ide daily dude, konačno, eto, i ovaj me proganja iza, nadam se da me neće pojesti, to je to, čujemo se i pozdrav.